8:30, Beograd 202 s ponosom predstavlja. Sećam se jedne meni drage duge ulice, miriše na uglu keste. Osećam, nisam više spremna, ko se ti me šta dobe. Maja Odžaklijevska, rođena u Skoplju 21. aprila, prisutna dugi niz godina na našoj sceni, snimila i objavila relativno malo nosača zvuka, ali ponosna vlasnica na desetine hitova. S obzirom na to da je danas Vaskrs, a sutra njen rođendan, imamo dvostruki razlog za radost zbog njenog pristanka da govori za Beograd 202. Majo, srećan rođendan, dan radnije ujedno Hristos Voskrese i dobro jutro. Pa, da li da počnemo od dobro jutro, vaistinu Voskrese i hvala na čestici. Mislim, ne znam kako da poređem to. Sa velikim zadovoljstvom smo odlučili, naravno, i bili srećni zbog toga da vi pristanete da govorite za Uranak 202, s obzirom na to da su iza vas godine marljivog, strpljivog i, rekao bih, stručnog rada i usavršavanja. Nije bilo skandala, bili ste skromni mnogo više nego što je to preporučljivo za jednu pop vedetu. Je li vam žao što ste izabrali put kojim ste hodali proteklih decenija? Ne, nije mi žao što se muzike tiče, nikako. Žao mi je samo što nisam napravila neke poteze koje je trebalo da napravim. Ali ja bih pre svega napravila jednu malu digresiju apropo ovog jutarnjeg vašeg programa. Obzirom da nisam kod vas u studiju, nego se čujemo telefonom, ne bi bilo loše u buduće da sa, recimo, pevačima naročito pravite ove intervjue tokom noći, pa ih lepo vi snimite i onda ih puštate u program ujutru, zato što niko ni ne zna da li se mi zaista uživo javljamo ili ne. Zato što kada se ujutru probudim ja, a to je vezano za jednu anegdotu, to zvuči ovako: gospodine, da li mogu da dobijem Maju Odžaklijevsku? A glas nam se potpuno prilagodi normali, da tako kažem, tek negde posle podne. Pa ovo je sugestija koju vredi razmotriti, ali s obzirom to da su do sadašnje vaše kolege, a vi znate već, ja sam vas o tome i obaveštavao prethodnih dana dok smo dogovarali ovaj razgovor, prave legende u koje se i vi svrstavate kada je muzika u pitanju. Daljine su obeležile vaš život, nekako je, čini se, od tada sve počelo naglo, brzo, publika je prihvatila obema rukama sve ono što ste muzički ponudili. Daljine sam spremala 12 dana. 12 dana neprekidno sam radila na daljinama. Tada sam bila u jednoj divnoj vezi i rekla sam svom momku: ukoliko ne dobijem nagradu za interpretaciju, ja ću prestati da pevam, jer ja sam ovu pesmu dovela do savršenstva. Upravo to, naporno radeći. I naravno, nije izostala nagrada za interpretaciju i zahvaljujući njoj ja sam i danas prisutna na estradnoj sceni ovde. Učitali ste lekciju mnogima svojevremeno, baš kada je pevanje u pitanju, pa i danas, naravno, da ne budem pogrešno shvaćen, iz vaše pedagoške muzičke radionice izrasla su i mnoga pevačka imena. Kako vam se čini, posmatrajući kasnije karijere tih vaših muzičkih beba, njihov put, su se pridržavali saveta? Kao i svaki đak, mnogi đaci su prosto zaboravili da ih ja nisam učila samo pevanju. Ja sam ih učila i scenskom ponašanju. Ja sam im sugerisala da nikada ne pričaju ništa ukoliko nemaju šta pametno da kažu. Međutim, neki su se oglušili, nažalost, i postali ono što su postali. U početku bili omiljeni, kasnije omraženi. A želela sam im isto dobro, da dožive dugu karijeru bez skandala
i da jednostavno traju, jer poenta i nije u zabljesnuti i nestati. Poenta jeste u trajanju. Pozdravlja vas naša slušateljka Vesna. Viktorija vas je takođe pozdravila, poželjela da vam od Vaskrsa krene sve na bolje. Hvala lijepo. Eto, lepo. Takođe Miroslav, pa onda Paja, a Biljana iz Gornjeg Milanovca kaže da ste veliki borac, žena lavica, pevačica divnog glasa, hoće li skoro neki novi CD? Ja imam toliko pesama da može da stane na nekoliko CD-a. Čak brojali smo kolege i ja i videli smo da imamo, za što bi narod rekao, tripli CD. Tako da, verovatno će biti neki CD, možda će to biti kompilacija onoga svega što sam snimila do sada, nešto kao retrospekcija. Ne znam zaista, to ne zavisi od mene, to zavisi od izdavačke kuće. A što se mene tiče i mog raspoloženja, ja volim studio više nego išta, više nego bilo kakav javni nastup, bez obzira što to ipak publika najviše voli. Ali u stanju sam, ne znam koliko da snimim. I u pregovorima sam sada sa Lanom Toković da lepo uđem kod nje u studio i da se nas dve malo igramo, uslovno govoreći, i da napravimo nekoliko snimaka koje će tako ostati, da tako kažem, kao trajni snimci, a da li će to želiti da objavi neka od diskografskih kuća, ja to zaista ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, zato što svi pregovori oko toga su veoma teški. Vi ste tokom karijere dosta sarađivali sa istaknutim kompozitorima. Evo, prvo mi na pamet pada Rade Radivojević, ali ono što je zanimljivo jesu vaši nastupi na festivalima. To je već nekako postala tradicija da Maja, gde god da se pojavi, odnese nagradu. I sada pominju da će biti održan u maju mesecu i festival koji će asocirati na ono Beogradsko proleće od nekada. Pa da li ćete se možda tu pojaviti ili da li planirate solistički koncert? Solistički koncert ne planiram, zato što je to ne samo skup projekat, već na tome treba mnogo da se radi da bi zadovoljilo moje kriterijume. Onda kada sam radila solističke koncerte, a to je bilo prilagođeno makedonskom tržištu, ja sam 15 dana vežbala uporno sa orkestrom, ali nisam na kraju bila zadovoljna kako su oni odradili svoj deo posla. Tako da nemam ja sad više strpljenja da nekoga korigujem tokom proba, da tako kažem, i solistički koncert mislim da neće doći u obzir. A što se tiče mog pojavljivanja na Beogradskom proliću, to će biti u revijalnom delu i naravno, obzirom da je pesma Daljine ta koja potiče sa Beogradskog proleća, ja ću eto ponovo otpevati 16. maja. Da li mladi pevači mogu, evo, na kraju ovog našeg druženja, da čuju nešto što bi moglo da bude putokaz, nešto što bi im poručili kao moto njihovog stvaranja, budućeg rada, potvrđivanja? Svakako da mogu da poručim što šta. I jedna karijera, 43-godišnja, koliko je moja do sada, sigurno se ne bazira samo na nekoj laganoj preporuci: učite, učite svaku pesmu, vežbajte da biste je doveli do savršenstva. To je jedna od velikih potreba. Međutim, ono što bih preporučila je da prosto sklanjaju svoj javni život iz sveta medija, ne bili ostali netaknuti i ne bili se narod fokusirao isključivo na ono što oni stvaraju, pod uslovom da stvaraju i da nikada ne zaborave da treba da uče do kraja života. Dozvolite da na kraju zamolim da ovaj razgovor nastavimo u nekoj od narednih emisija na 202, s obzirom na to da, eto, imamo pravo da raspolažemo ponekad vašim slobodnim vremenom koje ćete, siguran sam, utrošiti na druženje sa našim slušalcima. Sa osobitim zadovoljstvom, nemojte sumnjati u to. Ja sam šta više mislila da će i ovo da se desi na isti način, da ću ja doći do vas. Jer nismo daleko, u komšiluku smo. Malko je komfornije telefona, priznaću. Da, priznajem da je komfornije, naročito pošto je jutarnja emisija. Mi smo želeli da čujemo Daljine, pa je neko u studiju dobacio: ne Daljine, možda je lepše da čujemo Druge se pesme čuju. Pa je onda treći glas prozborio: podsjeti me šta to beše ljubav, pa srećo reci. Pa ja opet, pa volim onaj južni melos, nogu solzi.
Pa onda Maja presudi i kaže, e, slušat ćemo Bele njive na kraju. Jeste, to je jedna pesma, ne znam za koju živim i danas. Vodi me na Bele njive. Tako je. Bila nema to... ništa lepše od toga, vidjet ćete, to je najlepša ljubavna pesma. Znam, imam CD od pre 15 godina na kome je bila kao kompilacijski hit. Hvala vam puno. Eto, ako me se setite, nekad setite, ako ne, ja sam kupio CD zato što vas volim. Bele njive. Ne, sad je divno što imamo kontakt, yes. Pa ćemo se prilično podsjećati. Maja Odžeklijevska, specijalno za slušalce 202 i Uranak, Bele njive. Pozdravljam apsolutno sve slušalce. Hvala mnogo. Hvala vam. Svetlo plavom bojom oboji me, ne daj da me tama dodirne. Života bez ljubavi bojim se, molim te, vodi me na Bele njive. Bele njive nebeske, tamo gde tuga u jednom trenu nestaje. Na Bele njive, gore iznad oblaka, da opet budem kao ptica slobodna, kao ptica slobodna. Plavom bojom zagrli me, ne daj da me tama dobije. Života bez ljubavi bojim se, molim te, vodi me na Bele njive. Na Bele njive, gore iznad oblaka, da opet budem kao ptica slobodna, kao ptica slobodna.